I pozdrav svima, Petar Games ovdje ili Games Petar i danas znači sam teo da snimam Minecraft, znači igricu, ali sam se smorio. Prvo mi nestalo struje, pa sam krenuo ponovo, neko mi ulete u sobu. Pa sam krenuo da snimam, pa mirili section ne da mi više od 5 minuta. Morate da popravim. Znači ja sam poludeo i na kraju naravno sam teo da vam pokažem tutorial. Ako vam se tutoriali sviđaju, lajkujte, subscribeujte, komentarišite. Znači, kako da dodamo ovaj bookmarks? Idemo desni klik, add page. I znači tu ćemo svašta kucati. Ali pre toga, bilo kakav sajt možemo da dodamo tu. Naprimjer, sad hoćemo Yahoo. Idemo, iskopiramo ovo, znači ovo. Copy. Desni klik, add page, Yahoo, onda idemo ovdje, pa paste, pa save. I imamo Yahoo, znači ne moramo nigde da ulazimo, eto, samo Yahoo. Za šta ovo služi? Pa ovo služi, na primjer, onako dođemo iz škole, ovako dođemo iz škole, smoreni. I sad ovako dođemo, YouTube, Petar Games, Launch, Kick-Ass. Prvo kliknemo YouTube, na primjer. Otvorimo novi pozor, Petar Games, na Facebook ne ulazim, da mi ne bi hakovali profil, šanse mrzime, CSGO Launch, Kick-Ass. I na primjer slušamo neku pesmu tu, pogledamo i ovo, mogu da vam objasnim šta je ovo ako imate Steam i tako dalje. Znači, šta je? Odjavio mi se jedan, a taj jedan je Noob Gamer, znači on je protiv mene, znači malo smo zaratili pošto je on napravio kanal pa mu neće da mu se ono izbaci, pa ovo pa ono, inače dobar je dečak. I ovako, znači šta sam još hteo da vam kažem, da, dobro je to što ću sutra, to je s vama, ja mislim danas, ne znam kada ću da objavim ovaj video, ću kupiti novu tastaturu, pa ne znam, znači ne obećam ništa, da li ću napraviti video, to zavisi kako mi kamera bude, to je telefon kako mi bude radio. I ništa ljudi, ja sam vam pokazao, da, napravio sam account na LOL-u, možemo igrati, ali ne sada. I eto. To bi bilo to, da, i ne skidajte mirili section, dobro snima, ali će u jako brzo vremenu malo dati da se snima. Par za Minecraft, ne znam tačno. I ništa ljudi, pravit ću razne tutoriale, ako vam se sviđa, lajkujte, subscribeujte i pa valjda i doviđenja.